Adrian treba da radi neku muziku zajedno, ali eto ne znam da, znam da se viđa s njom par dana pred Zadrugi kad smo raskinuli, da je izvesna kampanja koja je u dogovor s produkcijom vodi protiv Kijev, ne znam, ispred kazina rekao Marijani da isto ti, to je glupa kao ti dok se ona svađala sa Filipom, zato što se smeškao sa Macom. Ja ne znam ako vi mislite da sam ja glupa kao Marijana, mislim sami procenite da li sam glupa kao Marijana. Neću komentarišem uopšte njegove izjave, pritom on dečko bez srednje škole govori nekome da je glup, bolje da ćuti. Dan zranička put i stopina hvala, imamo isti dan rođendan. Što misliš o Marijani, prela pa se pozdravio kad se rođena prošla drago, imaš ovo sigurno pogledi se, da li? Mislim li nevina, jesam nevina sam. Što misli da li ti Jackson varao? S obzirom da ovaj, kad je ušao tamo, evo sad ću da vam kažem, aj molim vas, samo molim vas, istina, ovaj, podelo sam se pivom, samo malo usporite sa komentarima. Znači, ne mogu da odgovaram svima, ne mogu stignuti da pročitam sve, imam tole papir u sobi, zato što sam trapova i sve prosipam, ovaj, da mogu da odgovorim. Bila sa Filipom, nisam bila sa Filipom. Evo, podijela sam se pivo, zbog vas. Februara 7. Što sam tela da kažem? Sad sam zgovorila što sam tela da kažem. A upisala je, brate, ono, ne znam šta, kako mu se, kao šta mu to dođe, ono, kao kurs neki, nešto je završavao, ali nema dočka završenu srednju školu, mislim. Hoću ti snimiti, zato kažem tebi poradi s njom koja je ostavljena na ovakvu priču neki nemošti jezik. Ma, može da pričaš šta hoće, ja znam ko sam i šta sam, a on može da priča apsolutno šta hoćeš. Da, pitanje je da li mislim da me Jackson varao. Nemanja kad je ušao u Zadrugu, ovo je inače Kijin fanpage, zašto moramo pričati u stvari o Nemanji, ono? Takve gluposti, to tako nema veze s mozgom, brate. Dobro, možete samo da usporite malo sa komentarima da bi mogla da kažem šta hoću. E može? E može? Znači, molim vas. Nemanja kad je ušao u Zadrugu, ja sam mu provalila šifru od Instagrama. Provalila sam mu šifru od Instagrama i imam tipa oko 200 poruka njegovih dopisivanja sa ribama i to su sve dopisivanja da on se dopisuje sam sa sobom i da ga svaka riba iskulirala. Ima, našla sam ja tu poruke sa raznim devojkama, devojčicama, što je najgore od svega. Tako da ja mogu njima da se useram u život kad poželim, kako poželim, ali neću to da radim. I kapiram da me je varao, da, varao me je. Varao me. Nije mi jasno što je devojka, pa ja sam malo bila luda isto u periodu kad sam se upoznala sa njim, baš sam bila ono, ja sam počela jako kasno da izlazim, duže sam počela da izlazim sa 19 godina, i onda sam tako za godinu dve se baš ne izlazila, i baš sam ono cirkala svako veče, bila na žurkama ovo ono, i onda sam jebiga brate naišao mi debil ono sa nekom gotivnom pričom, sa pričom koju ja ranije nisam čula u svom životu. Ono kao simpatično neka, mislim jasno vam je koju on manipulaciju ima ono govora, pogotovo za devojke, samo šteta što sam posle provalila da svim devojkama piše isto, po tim porukama koje sam čitala, jel te? Na tu neku kretensku priču me uvatio, a jako ima ozbiljnu moć manipulacije. Za tu su njih dvoje. Još prave pograve, hvala puno. Nijemam više piva, uzela sam dva piva, ja popijem dva piva i ja legnem da spavam. Ako ne, prospem ovo jedno. Mišljenje o Andri. Mislim da je jako, jako pozitivan lik, baš kao i ona, i stalno je nasmejan. I baš mi idu jedno s drugo i drago mi je da ima normalnog dečka konačno, pošto je verovatno izgubila 5 godina. Mislim da je verovatno izgubila 5 godina na neko ko očigledno ne zaslužuje. I nadam se da će to opstati i da će uživati, da će uzeti ozbiljne pare od ove Zadruge i da će uživati posle i da će sve ovo ostaviti za sebe i da će apsolutno boleti uvo. I šta piše?
ne mogu da stignem da pročitam sve, znači ljudi stvarno ono, izvinite. Nemoj da ti je žao što si bila s njom, on je stvarno koliko tebi pričao sve najlepše pričao i sad priča sve najgore bez ikakvog povoda, isto kao i njegovi pajseri. Da bi ušla u zadrugu, ne bi ušla, ti si odbiljan car i slažem se s tom što si tiša Andrije kad bi ušao, da bi to diš više. Iako si kontradiktorno, mislila sam da je hip-hop. E da, ljudi, znači, neću da se ponavljam, Jackson nije Jackson, Jackson je Hibson, pročitala sam to negde, izbrištala sam od smeha, tako da kad me pitate za Jacksona, nije Jackson, nego je Hibson. Znači, to sam pročitala negde i to sam jako prisvojila i ovaj, tako da, molim vas, ispravite se. Pa dobro, ta slava iz realitija ti traje par mjeseci, poslije par mjeseci si opet niko i ništa, sam sa sobom. Ovo, u suštini, koja normalna devojka će biti sa njim, koja normalna devojka bi dovela dečka tako u kući i rekla, je mama, ovo je moj novi dečko, to je oni što je jebo. Mislim, razumete. I onda će da skapira da je sam sa sobom i ostaće mu mama i drugari, samo s tim što su mu drugari svi u ozbiljnim vezama, pola njih, evo, decu treba ono da dobije ili imaju, on će ostati sam sa sobom i sa svojim kurvama, eventualno sa nekom boleštinom. Tako da ja se ne sekiram, ja sam se spasila, svaki put to ponavljam sebi, svaki dan to kažem sebi i zahvalim se Bogu, ono što sam živa, zdrava i normalno ostala. I to je to. Što misliš kad ih je rekao da će bude vođe stavi bio posao ovoga? Sad na ne, kako će staviti za omena kako da potrška lepa sjako. Stvarno ne znam, ono nisam, neću da lopim globosti. Dobra stranica je najjače, hvala puno. Grati profil, iskoristi svoju popularnost, imat ćeš više pratioca. Ne želim, baš ne želim zbog komentara kako se ja trudim da budem poznata, kako meni ovo ne treba u životu, u suštini, mislim ne ovo, ja se ovdje sprdam. Ovo, meni slava ne treba u životu, ja se ne bavim javnim poslom, ja nisam kurva koji trebaju mušterije, pa mora da imam što više pratioca, što imaš više pratioca, to si vjerovatno plaćenija kurva. Ovo, tako da meni popularnost nikakva ne treba, meni odgovara da imam 300 ljudi na Instagramu, da se evo ovdje sprdam kad mi se sprda, kad mi je dosadno petak večer, sedim pivo, pijem pivo u svojoj sobi, nisam željna izlazaka, nisam željna ničega. Znači imam 24 godine, apsolutno mi ništa u životu ne treba, imam sve što mi treba. Tako da neću da vratim profil, vratit ću ga možda nekad, neću kažem neću, vratit ću ga sigurno nekad. Ali ovaj, sada to kao meni nešto kao više pratilaca od Jacksona, imala sam više pratilaca od Jacksona i kad je on ušao u zadrugu. On je imao 2000 pratilaca, sam imala 6000 pratilaca, tako da to meni, ne treba mi to. Raskinuli smo 5 dana pred zadrugu. Što misliš da ćeš biti što, da li si dobila, yes, ali neću ići u zadrugu. Definitivno ne ulazim u zadrugu, da hoću, ne bi gasila profil, mislim, ljubim te Luka, hvala, jer si ti njegova bivša. Ti će da me misliš da je istina da ja sam dao ki čašu, da, naravno da mislim, ali veram da nije to namjerno uradio, sad kao evo ti ti, nego vjerojatno je on zaboravio, pa je dao i jebi ga, da li ćeš se čuti sa Hibsonom kad izađe iz zadruge, neću. Nađi ti nekog tiću, ja sam našla svog dečka, evo ga iza mene, ovo je moj dečko, ne znam da li ste se upoznali. Ovo je moj dečko, jako je lijep, izgodan, klempov je malo, ali očigledno ja volim klempove. Šta sad? Koja si ti kraljica? Koja si nacionalnost? Ju? Ja sam Srpkinja. Tu si bila s njim, ja sam... I ne mogu, znači ne mogu stigna pročitam sve. Moramo da se upoznamo, moj si čovjek. Si stvarno bila, jesam, znaš da je onako ničeo daleko, je dala Filipu, znam. 5 dana pred zadrugu i tako se brzo ohladio. Da, jebi ga, šta misliš o Sanji i maturi, okej su mi, šta znam. Da si trudna ili ne, nisam trudna. Koja je aljkavi za druga? Žiža. Klempov kao Hibson, a takav ti je horoskop. Jebi ga, brate, volim klempove. Jel ki je prevarila Andriju? Ne. Vidim po naglasku. Kakvom naglasku? Kako si mogla budeš sa njim? Sa Hibsonom, jebi ga, brate. Misliš da znam je da ki... Ne verujem, ne znam. Prelepa si poziv Slovenije, pozdrav za Slovenije.